američki NATO agresor nastavio da se obrušava na civilne objekte. Meta smrtonosnih projektila bile su bespomoćne bebe i porodilje u ginekološko-akušerskom bloku kliničko-bolničkog centra dr. Dragiša Mišović u Beogradu. Ajmo, ajmo, polazi, idemo! Ajde! Ajmo, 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 ajmo! Ajmo, momci, ajde! Godine kapetane, ovo stvarno nije u redu. Ajde, brže, šta je? Ovo je bolnica, čovječe. Ti misliš da sam ja ovde što mi se sviđa? Što mi se hoće? Ja vas najljubaznije molim... Da me moliš, vidiš da smo krenuli. Nisam spao celu noć. Pretvorili bolnicu u vojnu metu. A vidi njega, spava. Živko, ajde idi do ovih tvojih. Koji moji? Do ovih tvojih, Živko, što uvek imaju sve, bez obzira na sankcije. Inflaciju, rat, bombardovanje i uzmi mi bocu Johnny. Nema problema. Ajde, požuri. Imaš jednu za mene. Rusi sa istoka snažno prodiru na zapad. Sve u svemu, pred ispolinskim smo događajima. Pad Nemačke je početak istorijskih zbivanja. Dobro. Pase. Prase jedno. Što ne kažeš ono što misliš? Svinjo pijena. Znaš da ja ne kažem ono što mislim, jer se ti onda ljutiš. Mito. Bože, hvala ti. Ješće mu sendvič na trajektu, ajde, daleko je mljeta. Ej. Mito! Mito, pazi! Bila je nesreća. Kamion. Imao si vrlo ozbiljne povrede. Bio si u komi. Koliko sam spavao? 9. Godin. Budio se, šefe. Da ga ispitam, po svaku cenu. Dobro. Razumem, šefe. Razumem.